Mi kao narod imamo veoma kratko pamćenje. I onda sećamo se, da kažem, onih lepših stvari, ove ružne brzo, poprilično guramo po tepih. Vreme je da se napravi ozbiljna analiza izbora. Mi to nismo radili, govorim globalno kao narod, ne bilo ko od nas pojedinačno, i da vidimo gde smo i šta smo. I da li ima razloga za zadovoljstvo ili nema. Ako setimo prvo šta je obećano, obećana je sigurna pobeda u Beogradu. I to je obećano da će lista Srbija protiv nasilja imati više glasova od Vučića, da im neće praktično trebati koalicioni partneri da formiraju vlast osim Miloša Jovanovića. Vidimo da je procena bila potpuno pogrešna. Odnosno to što su obećavali građanima i to u što su ubeđivali građane. Znači, ne samo da nisu pobedili, ponovo je pobedio Vučić, već su daleko od mogućnosti za formiranje većine u Beogradu. Moramo se vratiti na prethodne izbore. 2022. godine na tim prolećnim izborima je isto posle izbora ta ista opozicija, sad se zove malo drugačije, ne znam ni kako se zvali pre godinu dana, Ujedinjeni za pobedu, ali je pobeda izostala. Isto su nas ubeđivali da sigurno pobeđuju, pa je bilo ako izađe ovoliko, a ako izađe 3,8 miliona, pobeđujemo i u Srbiji. Izašlo 3,8 miliona, a Vučić pobedio. Sad su govorili treba još 5% više. Nije bilo 5%, ali bilo je, mislim, 2-3% više. Vučić opet ima duplo bolji rezultat. Ja ne znam gde pronaći razlog za zadovoljstvo što je opozicija dobila 900.000 glasova, ako je on dobio 1.800.000 i nešto. Ako on ima čovjek maltene 1.000.000 glasova više. Znači, nije tu malo falilo, pa kao bit će sledeći put, nego je situacija realno veoma loša. E sad, kako je moguće da ti ljudi koji kažu da imaju najbolje istraživanja, da su najbolji političari, da daju najbolje procene, da tako krupno promaše? I možda najvažnije oko toga, ajde da ne ostanem tu nedorečen, ja sam siguran da su oni bili ubeđeni da će osvojiti Beograd. A bili su ubeđeni, jer im je to neko rekao. Dobili su neka istraživanja, kao što su dobili falš istraživanja kad su delili mandate unutar koalicije Srbije protiv nasilja. Ali tako, to svi znamo. Su posle dobili prava, pa su se hvatali za glavu koliko je ko dobio mandate. Ono je ludilo. Znači, vi ste izgurali na dve liste da imate na jednoj Radomira Lazovića, na drugoj Dobricu Veselinovića. I Mariniku Tepić i, ne znam, Vladimira Obradovića, koji je čovjek potpuno bezličan. Pa njih Srbija neće, njih Beograd neće. Loši su ponovo kandidati, naturaju se ponovo kandidati, natura se politika koju većina građana Srbije neće i onda se neko pita zašto izostaje rezultat. Pa rezultat izostaje zato što kad vidi pojedine iz te koalicije, prosečan birač u Srbiji kaže pa Vučić je manje zlo. Odnosno, ovi su još gori od Vučića. Da li je veliko nezadovoljstvo režimom Aleksandra Vučića u Srbiji? Jeste. Ali to ne znači da će baš sve da progutaju građani. Ja mislim da treba, ja sam o tome govorio na onoj emisiji koju smo snimali pre izbora, ja sam rekao da nema šanse da će oduvati Vučić na republičkom nivou i vidite da sad republički nivo niko ne pominje, a u pokrajini kao da nisu ni održani izbori. Pa ljudi, u pokrajini je on dobio najubedljivije. Tamo je uzeo 60%. Zašto niko to ne pominje? Je li to normalno? Pa ja mislim da nije. Njemu je to prepušteno. Pokrajinu niko pomenuo nije. U Republici aj kao niko ozbiljno nije ni računao da mogu tu da ugroze Vučića, pa i to manje više ne pominju i ovi zahtevi koji su za poništavanje izbora se odnose praktično samo za Beograd. Ali sva logika govori da se više kralo tamo gde je manja kontrola. Pa da li je bolja kontrola bila u Beogradu ili je bila u Negotinu, u Subotici, u Kraljevu,
Nije bitno, u Vladičinu Hanu. Znači, mnogo je slabija kontrola bila po Srbiji. E sad, ja mislim da to kad kaže Dikić, tu se slažem s njim, da je to neki maksimum oko 900.000 glasova koje ta opozicija može da dobije. I Vučić je tu poprilično zadovoljan i ležeran. A kad govori Dikić, evo mi se opet ne slažemo. Kad govori o toj desnici, koja desnica? Hoćemo i dalje govorimo o zavetnicima, Dverima, Milošu Jovanoviću kao desnici. Aj, po čemu su ona... Prostor, taj prostor. To da zauzimaju taj prostor, to je tačno, ali da su desnica ili opozicija, to nije tačno. Kao što i za Nestorovića nije tačno. Ja moram reći, ajde možda ne uzmem odmah sad, ali ljudi, Nestorović je projekat. Kao što je projekat bila i Mica Zavetnica. A mi smo imali pre nekoliko meseci grafite po gradu, Mica Lažljivica, Miloš Francuz i tako dalje. Ja sam ovde pričao vama i govorio unapred da je to igra, da igraju dupli pas sa Vučićem, da o njima bilduje na taj način opozicioni kapacitet, jer oni nisu opozicija ni po čemu. Šta su uradili za godinu i po dana u Skupštini? Ništa. Jedino što im je legitimacija, evo Vučić pravio plakate s našim likom, stavio nam one svakom pokeče, ono albansko, i žvrljali po gradu Miloš Francuz i Mica Lažljivica. Apsolutno ništa drugo. A kad neko kaže istinu, kad ja kažem istinu, o to govorim godinama, jer je to očigledno, on ih je finansirao, on ih je medijski stvorio preko Happy-a. E onda kažu ti njih napadaš. A nije, ljudi, znači s tim mora se raskrsti. Nije napad ako kažeš istinu. Nema što biti napad, to je istina. I onda treba da vidimo da li postoji neki kontraargument. Kad je zavetnica malo istisnuta sa Happy-a, pokazalo se da ona drugo biračko telo nema. Jer gledajući pre izbora, razgovarali smo i ovde, objave na Twitteru, šta god objavi, unište. Na Facebooku objavi nešto, unište. Pa gde je onda ta njena publika? Pa na Happy-u. Dok je branila pre podne Kosovo na Happy-u, a popodne na Pinku, dok je bila svakodnevno na tim televizijama, njoj je rejting rastao. A onda su oni tu gurnuli Nestorović. I onda je Nestorović pobrao te glasove. To su glasovi ljudi koji su nezadovoljni Vučićem, ali naravno ne toliko da bi sad glasali za Mariniku Tepić, za Radomira Lazovića, za Peru Miku Žiku.